Danas vam donosim jedan jako cool, jako brzi recept s lososom iz airfryera. Za početak napravite umak od ovih sastojaka, ako neke od njih ne volite, slobodno ih preskočite, neće biti nikakva drama. Losos narežite na tanke komadiće i uvaljajte u spremljeni umak. Komade koje ste natočili u ovom umaku stavite u airfryer, a možete ispod staviti aluminijsku foliju radi lakšeg čišćenja. E sad ide najbolji dio. Losos u airfryeru treba samo 10 minuta na 200 stupnjeva. Na pola pečenja slobodno okrenite komade. Ovaj način pripreme je sjajan, komadi lososa ostaju jako sočni i jako su fini, a ja ih rado poslužujem sa pireom od patata. U slast i dobar tek!